Kaks, proszę. Ty jebik. Hej, ja biegam. Da. A super, imamo zajedno, pikujemo. Ja ću onda, ti igraš botam? Ili Leonu da uzem. Mislim da je bolji trash, a?
Eto me za minut. Tu sam. A ovo Leona puna para, jebote. Ima skin i vidim ima ovu ikonicu od udira, znači sigurno ima i skin. Strašno. Znaš da mi na ovaj loading screen 10 fps radi sad kad sam ovde? Ja ne znam šta vuče to toliko. A čim krene game on na 60 skoči. Da, da. Nisam znao koji jungle, ovaj jungle, bože, koji item da uzmem. Pa rekao, aj sklapat ću ovo da dajem taj movement speed. Страшно. Ли я узел килл. Можда да пушуш овај вейв, није ту грейвс, аха, отише он бек.
Jeveni krip, kako se pomeri u trenutku kad ne treba. Nemam, nemam. Ti nisi imao flash? Braćala, što ne branimo Vard? Dva pink Varda nam skidaju. Čekam te dođeš, tebe nema. Bez veze, znači, totalno smo izgubili ovaj sad lane. Ja 200 golda sam bacio bez veze.
Moraš mi pomagati da dehvamo Vardu. On je šesti level, pazi. Zed ide dole. Zvezde, ja ne znam što je i on otišao tamo ako je vidio da Zed ide s mida. Lol bre, pa ide minion pored mene, ne mogu da verujem.
Kad ti ga šen sleđa. Da, idi bek i Nunu je AFK. Bolje budemo AFK, nek završe, pustimo i nek pušu i doviđenja. Ti vraćala jer kažeš zeda, a ne biješ. E jevi ga, baš sad kad sam u promociji bio, ali nema veze. Ko mu jebe mater. Pa da, a ko mu jebe mater?
Aha. Mislim da smo igrali, dobili bi kasnije 100%. Ja, što je najgore, on je još i biro koji će lane da igra, jebo mamu u pičku. On je prvi pik bio. Strašno. Dinar, pa ne znam. Kaj je? Ajde, može. Što zeda? Da banem Gravesa. A Gravesa? Neće, zezam se.
E, volim ja ono da igram majku mu jeve, samo zato što imam skina. Samo zbog toga radije pikam na ono nego treša. Da imamo ovakav ovaj Championship ili sad ovaj novi Blood Moon, onda bi radije treša igrao. Ili Sonu da imam Pentakill. Samo Sonu, kaka Leona, ne bi Ilijanu, da imam neke od, ne bi ovaj toliko forsirala onu. Pa da. Kako ne volim ovaj support item nikako jebati, ni jedan mi se ne sviđa. Teška srca kupim neki put onaj shield. Znaš da Thresh ima sigurno ovaj atak, ovaj physical damage rune. Da, definitivno. Rubi kristal. Nekako to najviše volim. Imam odmah da sklapam. Imam HP, imam odmah sklapam cooldown reduction ili vardove, biram šta hoću.
Čuje se, Boki, moram malo se povučem nazad, samo da ispišem na listu nešto. Hajde, čuvaj se, Boki. Gde sam mrtav, tenki sam kuku, crna zemlja bre. To 42 armora imam. Hoćemo na njega. E, udir nam dolazi. Nema multi. Hajde, njega. A, mislio sam da će još da juri. Kako sam se ispalio. Mora da isključim ovaj puštu tog, da stavim normalno, jer mi je komplikovano da stiskam non stop dugme.
Treba si da, a pobeći ćeš. Treba si stojiš, onda i da se biješ. Ja znam. Pazi, nemoj prilaziti u nogu. Imaju ping dole. Daleko si, daleko si, neću bacam ulti ako ne možeš da skočiš. Imaš ulti. Pazi, mislim da je otišao u stealth. Alo. Miniona, miniona! Healuj se! Healuj se! Evo je karma.
A otkud znam? Mislio sam da će se neko flašati da te jurio. Ne mogu da verujem koliko mu Još su ga bafovali. A ne znam što, ali neću ništa pišem na chatu, ispašće da flamujem, Warwick fokusira top sa gankovima. Ne, ali mislim dole ovi nemaju, imaju jedan flash samo. Ali ajde, ono, ćutim, igram, pazi, ovaj je u steltu. Nema veze, ja sam uzeo Iceborne, sad kad budem uskočio imaću taj ekstra slow. Ubit će ga, ubit će ga.
Ladno me atakovo minion dok sam u bušu, bre, ne mogu da verujem da bi prekino teleport. Pazi, tu je bio Twitch negde. Ej, ovo je karma ovdje. Ajde, da. Evo ga, Twitch ide ka meni. Haha, ne mogu da verujem.
Dođi braćo, zmaja, zmaja. Treba si da mu baciš onaj W, šta ti je već. Pa da. Nije on prejak, on je samo jako sjebao. Ne, mi možemo i barona da uzmemo opušteno. Možda ima teleport ovaj malo kaj pa može doći. Pa da, ima teleport. Ajmo to uradimo.
Tu sam. Nemam dovoljno, treba mi 300 golda da uzmem onaj item da stvorim onog velikog topa. Se sprdam.
Ja htio da kupim onaj što stvara velikog minijona, ali uzao pogrešan item. Ja ne znam. Uzao sam first win, jebote. Osamnaest. Gledaj, Twitch i Trash i dalje sam 17. level. Mada Twitch je bio jak. Šta ćemo radimo? Igramo još? 5, 10, 2, 6, 13, 3, 6, 16, 18. Ne pomera mi se MMR. Pa mislim malo ono, kao ispod proseka sam. Pet mi je skor. Zadnjih 20 gameova. I od kad nisam bio last pick. Da.
Da li igram Blitza ovaj game, ako mi ostane support? I opet muziku jebate, celu noć. Odigrali smo oko 6-7 gameova i ja posle svakog gamea zaboravim da isključim. Ne, uzmem blicu. Uzmi kogod hoćeš carry-a, ako igraš već carry-a, a ja ću da uzem heroja kog nisam igrao 100 godina. A uzmi ako hoćeš. Juju, kakav će kombo biti? Ne, ova igra supporta. Šta je ostalo meni? Carry! Alistara sam htio da igram. Joj, gdje Kerija da igram ovako? Pola sata. Sad nikako. Nemam pojma. Možda Grey, ovaj Graves, bože. Pantheon. Jo, igram, uzmem pre neki dan Pantheona, ali sreću pa sam igrao normal. Teo sam ovog zmaja da uradim na prvom levelu sunca. Prebio me, prepravili su bug. Pa staviš ovaj rune onaj 29% attack speeda i startuješ sa prvim itemom ovaj onim long sword, kako ne long sword nego za attack speed što ti daje. I odeš ovaj staviš Q i znaš da svaki četvrti udarac pali mu se pasivna.
A zmaj, zmaj svaki udara tri puta auto atak kao i onda, ne, dva puta auto atak i treći put bljuje vatru. I kad bljuje vatru, Pantheon mu blokira udarac. Sa pasivom. I ono, ne skida ti ništa, bukvalno zmaj. A ispravili su bug, sad stoji mi pasivna na meni, stoji mi onaj blok, ali skida mi HP-a. A bio bug. Vidal isto na prvom levelu, Heimerdinger isto je mogao radi. Stavio sam full damage, čisto ono da, da ne maši mnogo creepove, nisam baš koncentrisan. Znaš šta je najgore, braćela? Što ovakav troll team u 80% ovaj slučajeva dobija. Kad ti, da. Sad ćeš vidjeti, sad ćeš vidjeti. A mi imamo Diamonda Rivena. Da, vidio sam Diamond Opel. Sad ili je, ili je dosta pala sa MMR-om. Imaš boce. Kako su usrani dole na botu, ne mogu da verujem.
Lolo, Riven dva puta poginula. Pomozio je malo sa Panteonom. Vraćala mid. Trash je brutalan kako igra, svaka mu čast.
Znaš ti koliko on HP-a preživi večito? Ja nemam mane, pazi, ni za jedan skill. Bravo, svaka čast. Morao sam da ubijem bar ovog velikog. Evo ga, Zak opet dole. Nemam, tu idem, ali nemam nikakvog ovaj heala, nemam ovaj... Nema mane, ni za ulti, ni za šta nema. Jel da sam imao za trap?
Nema mane, znači strašno. Dobro, uzeli smo zmaja, jebi ga. Ajde. Gravesa sere u piču, materinu. Mnogo me dole gankuju. O tome ti pričam, non stop tako na botu. Braćo! Zmaj, zmaj, braćala.
Nema ga, nema. Da igra mora. Lol. A ja sam. Ubit će me, nemam da bežim. A ja sam bio support. Idem, braće, ovo. Ja 4400 imam. Znaš da mi treba 100 golda da bi sklopio BF. Ne BF, nego ovaj, Waterski. Da on napide tank neki, da će jedan sam. No, ako što pijem nago jebati šolje, ono nema ništa u šolje. Strašno.
Znači ne znam, nije mi jasno, da li je moguće da ne možemo zajedno da idemo. Zmaj.